tradicionalni rock koncert je uvek zadnji vikend avgusta, a ove godine to se pogodilo da je petak, subota, onda je nedelja Duo Drama. Rock koncert je ove godine na Oplencu, 11. put standardno u bašti hotela, jednom predivnom ambijentu. Zašto ga organizujemo gore? To smo sa našim bajkerima tako dogovorili, napravili jednu zajedničku priču i saradnju. Lakše nam se izboriti, lakše nam je organizovati, velika pomoć i od njih, tako da tu očekujemo negde 300 do 400 bajkera iz cele Srbije, bit će tu i nekih naših, da kažem, domaćih, tako da je to jedan fini skup, dve večeri, bit će tu fino, tu su manje afirmisani bendovi i u subotu će biti generacija 5 od 9 do 11, tako da, inače svirka je negde od 8 do 2 po ponoći, tako da je to jedan fini, pristojan događaj i jednostavno to je za neku populaciju, ali ne samo mlađu, mislim, znate, bajkera ima i starijih od mene. Naravno, koncertima prethodit će i defile učesnika bajkera kroz Topolu, pa evo da najavimo kada je to planirano i gde mogu da se očekuju šestoki momci. Da, oni svake godine imaju tradicionalne defile, negde oko 4 sata, onda dolaze, kroz varoš se provozaju, onda dolaze na Oplenac, oni tu inače dva dana spavaju, da li u hotelu, hotel je tu napravi ustupak po nekim pristupačnim cenama, da li u svojim šatorima, uglavnom oni su tu maltene dva dana, ima ko dođe i vrati, svi ima tu povremeno i par stotina motora, znači ne ostanu svi na koncertu, ali recimo preko dana ja verujem da će u defileu biti 5-6 stotina sigurno. Nekako je Topola i opština vina, da li će biti obilaska vinarija i vinogorja, ali i nekih drugih kulturnih spomenika, opet u sklopu ovog događaja. Da, da, oni se organizuju, bez obzira što to nama možda se čini i tako, obiđu i mauzoleje, obiđu Karađorđev grad, obiđu vinarije, da li tu žele već na Oplencu, imaju vinariju Stari Oplenac, da li Kraljevu, da li Aleksandrović, da li Pik Oplenac, znači imaju šta da obiđu, oni se tu ceo dan provode, ko želi može da se okupa na bazenima, prema tome, fino im je i dolaze svake godine u sve većem broju. Dakle, od 30. avgusta do 1. septembra, dakle, dva dana, eto, rock koncerti. E sad, ono što vas očekuje 1. septembra, to je festival Duo Drame. Da, šesti festival ove godine, što reče ovaj naš jedan glumac amater, prohodali smo, naučili smo i prva slova i da pričamo, selektor Jelena Mijović, dramaturg Atelija 212, odabrale 5 predstava u takmičarskom delu. To su, ako mi dozvolite, Jugoslovensko dramsko pozorište, otvara 1. predstava je Sudnji dan, igraju Aleksandra Janković i Milan Marić. Tada i otvaranje, gde će Nebojša Bradić održati jednu prigodnu reč i vjerojatno će predsednik Skupštine opštine Jovanović otvoriti festival. Imamo i jednu prigodnu izložbu u holu Kulturnog centra. To je izložba iz Kulturnog centra Kučevo. To su portreti naših preminulih glumačkih velikana, recimo Bata Živojinović, Taško Načić, Bata Stojković, Mira Stupica i tako dalje. Mislim da je to jedna divna izložba, tako da će publika imati priliku da uživa i u izložbi, a da uživa i u jednoj, ja verujem, divnoj predstavi, jer su ovi glumci trenutno baš atraktivni. 2. septembra, Teatar Vihor iz Kragujevca, predstava Lutka, pisac je Miro Gavran, baš čuven po takvim predstavama. Glumci su Nevena Vukes i Bojan Dimitrijević, takođe dva poznata glumca. 3. septembra Jugoscena, predstava je Prst, režija Ana Tomović, igraju Jasna Đuričić i Milica Stefanović. 4. septembra Šabačko pozorište, naši stari gosti, predstava Iskušenje, igraju Aneta i Ivan Tomašević. I 5. septembra Agencija Barijera, predstava je Kerovi, Aleksandar Srećković Kubure i Srđan Timarov, režija Erol Kadić, dakle 5 po meni dobrih predstava, jakih predstava, a 6. septembra u čast nagrađenih, a i zbog publike, bit će izvedena revijalna predstava Laži me, Sandra Bugarski, Aleksandar Dunić. Selektor, kao što sam rekao, ove godine Jelena Mijović, dramaturg Atelija 212, mislim da je uradila dobar posao. Žiri će raditi u sastavu Nebojša Bradić, Maša Mihajlović iz Atelija 212 i Željko Jovanović, upravnik pozorišta na Terazijama, jedan je eminentan žiri.
žiri će dodeliti nagradu za najbolju predstavu, to je replika Karađorđevog pečatnika i umetnička slika, također za najbolje glumcu i glumici pripada umetnička slika, i ako žiri proceni da ima neka predstava ili nešto što je izuzetno zaslužilo, dobit će također i on jednu specijalnu nagradu i umetničku sliku. A publika ima svoje mišljenje, oni će glasati posle svake predstave, dobit će listiće i tako da će predstava koja je po njihovom mišljenju najbolja također dobiti jednu umetničku sliku. Očekujemo jedan fini događaj, fino uživanje, mislim da je interesovanje lepo, da ljudi pitaju, mislim da su predstave dobre, premda ja mislim ne govorim u lošem smislu, ali ima i nekome, znate, mislim ne sviđa se kao predstave su ovakve, onakve, ali svi imamo svoje mišljenje, ali meni je drago da ljudi kupuju već karte, kupuju paket karata. Kada predstave počinju? Počinju svaka u 20 časova, inače da kažem karta je 300 dinara, za đake i studente 150, a za svih 6 predstava je 1200 popust, tako da imamo dosta kompleta prodatih. Da se zahvalim ovom prilikom i sponzorima našim i volonterima koji će pomoći, jer naši u Kulturnom centru Troje, prema tome ne bi smo mogli izneti bez turističke, bez udruženja Duo Drame, bez opština, bez KUD-a, bez naših glumaca, amatera, sve su to ljudi koji se tu nađu i svaki ima neki svoj posao. Evo, kažete, u pitanju je, su predstave po izboru selektora, 5 predstava, i verujem da je za ovaj festival pristiglo dosta interesovanja, da je bilo dosta predstava, ali selektor je izabrao. Dakle, za ovaj festival se čulo. Čulo se, znate, čulo se. Imali smo iz Zagreba ove godine, iz njihovog pozorišta jednu. Imali smo, međutim, selektorka je smatra da se ne uklapa ovo godišnju koncepciju, ne da je to loša predstava, drago nam je, imali smo iz Banja Luke, imali smo i nešto iz Rusije, ali to nam iziskuje određene troškove prevoda i ostaloga, tehničke neke uslove koje mi nažalost nemamo, tako da čulo se i ima te Duo Drame, radi se, na kraju uvek smo pričali, to je jedna možda i najjeftinija predstava, dva glumca, neka scena, možda jedan, dva čoveka koji su tu u tehnici, tako da i nama odgovara koji organizujemo, drugo takvog festivala nema u okolini, tako da to ide i ima. Recimo ove godine 17 predstave bilo u zvaničnom delu, neki su se malo javili kasnije, zakasnili, ali uglavnom je to lep festival i mi se trudimo da i kvalitetom i nekim, hajde tu sadržajima, tipove izložbe podignemo uvek za stepeni gore. Dakle, od 30. avgusta do 1. septembra rok koncert i potom festival. Jeste, od 1. do 6. festival, da. Festival Duo Drame, dakle, dosta dešavanja u Topoli na početku septembra meseca. Možda malo samo da se osvrnemo na koloniju koja je održana i u avgustu mesecu i da kažemo šta vas očekuje tokom septembra, opet dosta dešavanja i sve, čini mi se, to uvertira u još jednu oplenačku berbu. Da, kolonija je završena pre par dana. Mi smo ove godine prvo napravili jedan iskorak selektor, jedna naša devojka, akademska slikarka, mlada osoba, i hteli smo posle par godina saradnje sa Željkom Umirovom malo da uspešne saradnje, da malo donesemo nekog novog vetra, nekih novih rešenja. Ona je izabrala 7 slikara, tu su neke njene kolege sa akademije, tu nam je bio Konstantin iz Pariza, tako da mislim da su slike dobre. Upravo ovih dana je viši kustoš iz Beograda, Vera Viktorović, je radila procenu slika i kaže da su slike baš dobre, da je izbor dobar. Selektorka je svo vreme bila tamo sa njima, tih 7 dana u Lipovcu, stanovali su kod domaćina, baš im je bilo fino, obišli su i mermeri zvuke, obišli su manastir, obišli su oplenac, tako da im je bilo fino, vinariju Aleksandrović, ugostio ih je Boža, tako da je baš im bilo fino i dobili smo 14 baš lepih, kvalitetnih i vrednih radova. Dakle, to je priča vezana za likovnu koloniju. E sad, septembar mesec je slava Topole, je li tako? Mala gospodina, 21. opštinska slava, bit će tu dodeljeno određe priznanja onima koji su zaslužili, bit će mali prikaz od par minuta kroz neki, da kažem, promo film. Šta se uradilo u tom periodu bez ikakvih, znači, dodavanja, ono što se uradilo, to je evidentno, znači, ne možemo ništa izmisliti. Biće tu jedna prilika za neko kraće druženje, uz jedan koktel, pristojan, skroman, tako da je to da se obeleži slava Mala gospodina, slava naše crkve topolske, i onda je to uvod već za ono čuvenu berbu i ono što nas posebno zanima, to je sabor izvorno narodnog stvaralaštva. Mi već na tome radimo, ljudi koji biraju
te selekcionišu ljude koji će doći na taj sabor, ja u nedelju imam sastanak sa selektorima, tako da to ide nekim svojim tokom, trudimo se prvo da namaknemo novce, što je uvek problematično za sve, jer koliko god imali, nama uvek i više treba, jer želimo nešto više, ali mislim, ako nas posluži vreme, što ne možemo ni kupiti, ni uticati, da će to biti baš onako jedna jaka berba, pričali smo o nekom odboru, i uvek se ja uvek potenciram i plašim se samo da ne odim situaciju da krenemo na dole, da se ne uljuljkamo, lepo je to, dobro je, svi kažu, dobro se organizuje, sabor daje neki šmek, daje lepotu, daje kvalitet jednostavno toj, drugo imamo nekih radionica, profesor Golemović, akademik Jelena Jovanović, ove godine imamo gostu iz Ukrajine, takođe osobu koja je profesor njihove akademije, tako da damo neki pečat i kvaliteta i umetničke vrednosti, ne samo ono vaše da kupimo, drugo, obično se kupuje grožđe, vino, tako te lepe stvari. Tako da mislim će biti dobra berba. Dakle, početak oktobra i još jedna berba, koje po redu? 57. 57. Oplenačka berba. 56. 56. početak oktobra, a do tada, eto, još jedno možda Palančin mi svima koji nas gledaju da dođu u Topolu, da posete rock koncerte, da dođu na festival Duo Drame, karata još ima, je li tako? Ima karata i iskreno svaki godin imamo neki gosti iz Palanke, stalni, ako mogu tako da kažem, što mi je drago.